oni donesu meni neku poeziju crnogorskih pjesnika i sad meni donesu to, ja kažem ja neću to ošto, ja neću to govoriti. Ja sam ovdje došao kao glumac, imam repertoaru tolike uloge, tolike sjajne tekstove i to, zašto govorim pre svega niti znam to na pamet, mi to interesuje, to ne dogovorim. Kaže meni onaj šef protokola, ba, znate Mišo, to ja moram da razgovaram sa drugaricom Jovankom. I vraća se posle jedno 15 minuta, kaže, rekla drugarica Jovanka, ma pustite Miš, Miša je provereni komunista, naš čovjek, tako, mali skojavac, neće on ništa provokativno da govori, i tako neko govori što god hoće. I sad pita mene onaj pukovnik, kaže, je li Janketiću, je li imaš tremu? Ja kažem, nemam tremu, što imam tremu? I ja za moju nesreću odem u WC i se kažu, aj sad si ti. Ja uđem u taj ambijent, sad ja odjedan put ne mogu, jer sam popio dve, tri loze s onim pukovnikom, nesrećnikom, razumeš, i sad ja uopšte ne znam jesam li zakopčao šlic ili nisam. A nema šanse da ja smijem da se sagnim i da pogledam da li mi je šlip, jer pazi, stvarno je neverovatno. E sad, između mene i prvog reda publike postoji jedan beli tepih. Drugarica Jovanka je vrlo diskretno sa smeškom pogledala i ja sam povukao, shvativši da je to crta do koje se može. Ni tada, ni dan danas nemam ništa, apsolutno ništa protiv Josipa Broza Tita. Govorim jedan vrlo provokativan tekst, jer ja znam da tom čovjeku mogu da govorim sve što hoću, ali da ja verujem u to. Drugo, to nije moj tekst, to je tekst Fjodora Mihajlovića Dostojevskog. Nikom i ništa nema. Ja počnem, zamislite kako počnem taj monolog. Čovjek, neobičan čovjek, ima pravo da ubije radi ostvarenja svoje ideje koja je mnogo važnija za čovečanstvo nego par stotina, recimo, života. Ljudi moji, možete vi pričati šta god hoćete, to jesu oči čelično plave. Pustite vi svake priče, nemojte niko da vas laže. To jesu oči čelično plave. To jesu oči dva laserska znaka. I nisam rekao slučajno. Tada ništa nisam imao protiv Josipa Broza, nemam ni sada, niti ću ikad u životu imati. Godine su prošle pune muka, ginulo se za slobodu njemu. Ili s pjesmom umjesto javka, druže ti to mi pise kunemo, druže ti to. Sve strane, sad slobodno po zemlji i beli.